Ukrajinski ambasador u Turskoj, Vasilj Bodnar, rekao je Reutersu da Kijev želi da drugi po redu, takozvani mirovni samit, događaj na kojem bi učestvovali Rusija, održe pre kraja godine. U novembru, kako je juče saopštila kancelarija Zelenskog, nema vremena da se to uradi. Odnosno, Kijev cilja na decembar. Ambasador Bodnar je odbacio mogućnost direktnih bilateralnih pregovora Kijeva i Moskve. Ovde ne govorimo o formatu u kome Ukrajina i Rusija sede jedan naspram druge, a Ukrajina sluša zahteve Rusije. Međunarodna zajednica će zajedno sa Ukrajinom sesti i napraviti spisak koraka koji se mogu preduzeti za pravičan mir u Ukrajini i razgovaraće o tome koje zahteve da postavi Rusiji na osnovu ove liste. Ovo neće biti direktan bilateralni sastanak, najverovatnije će se odvijati u formatu u kojem će učestvovati treća lica, a pregovori će se voditi preko trećih lica. Nadamo se da ćemo održati ovaj samit pre kraja godine. Turska će biti važan posrednik, dodao je on. Ukrajinski ambasador Bodnar je rekao da u Ukrajini pogine dnevno između 800 i 2000 ruskih vojnika, ali je i priznao da ruska vojna snaga napreduje na pokrovskom pravcu fronta, te da su ukrajinske snage tu prisiljene na povlačenje. Za napad na Kursku oblast kaže da Ukrajina ne želi tuđe teritorije, ali da je upad u Kursku oblast ukrajinskoj vojsci omogućio oslobađanje određenih naselja koji su bili okupirani. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.